Teretane i ostali sportski objekti ne rade zbog mera izazvanih koronavirusom. Dobrodošli kod mene u kuhinju na prvi od dva treninga koji možete obaviti u sobstvenom domu i bez ikakve opreme. Oba treninga se sastoje od po 9 vežbi, jedna vežba zagrevanja i 8 vežbi koje gađaju osnovne grupe mišića. Sve vežbe se izvode bez brojanja, do otkaza plus 3 serije. Šta to konkretno znači? Radimo onoliko ponavljanja koliko možemo, kada ne možemo, stanemo, kratak predah, još jedna serija. Koliko god malo ponavljanja izvukli u toj seriji, neka to bude 3, 4. Ponovo predah, ponovo serija, ponovo predah, ponovo serija. Na taj način izvodimo sve vežbe. Ako već sedimo u kućama od 8 uveče, i nemamo šta da radimo, a zdravi smo, probajte. Trening počinjemo vežbom koju smo iz serijala često koristili za zagrevanje, takozvani burpee. On izgleda ovako. Polazna pozicija sklek. Privučemo noge skoku iz. Sa strane. To izgleda ovako. Ovu vežbu kao i sve ostale, radimo do otkaza. Znači, ako recimo mogu da uradim 3 komada, ovo je drugi, treći, dolazim u četvrti, ne mogu više, ispružio sam ruke, jedan uzdah, dva, nastavljam. Makar to bio jedan ili dva. Ponovo ne mogu, opet odmaram i 3 puta se vraćamo nazad. Već smo rekli da redosled vežbi nije bitan. Ja sam za prvu posle zagrevanja izabrao triceps u obliku uskog skleka. Ovo je položaj ruku, a ostatak pokreta je jednak kao kod redovnog skleka. Vežba izgleda ovako. Glava je gore. Leđe su ravno i kao kod svih ostalih vežbi, radimo do iznemoglosti, kratak predah, nastavak. Radimo 3 dodatne serije posle prvog otkaza. Posle tricepsa prelazimo na biceps. Za ovu vežbu ćemo koristiti i nekoliko predmeta koje mogu da se nađu u svakom domaćinstvu. Pa tu su putna torba, ceger, šta god, nešto što može da nosi težinu, knjige kojima ćemo korigovati tu težinu i obzirom da snimamo u kuhinju, ja ću koristiti okladio, ali to može da bude metla, kišobran, bilo šta ovog oblika. Princip je prilično jednostavan. Koristit ću rukohvat od torbe, da kroz njega provučemo kladiju i onda dolazim u tu poziciju za taj klasičan biceps pokret. Radim isto kao i ostale vežbe, do iznemoglosti, pustim, odahnem, ponovo i tako 3 puta. Sa leđa prelazimo na vežbu za ramena, za koju svrhu ćemo ponovo koristiti knjige, ali i kese i supermarkete. Jedna ili dve knjige, gledajte da budu iste veličine, stavimo u različite kese, hvati ovde, i odatle prelazimo u dobro poznat pokret. Znači, ruke blago savijene i podižemo do nivoa ramena, spuštamo. Radimo prvu seriju do otkaza, pauza, druga do otkaza, pauza, treća do otkaza, pauza i četvrta do otkaza. Sljedeća vežba je za leđe. Izvodimo je tako što se primičemo ivici stola i radimo je po istom principu kao i sve prethodne i sledeće vežbe.
Četiri otkaza, tri kratke pauze. Obzirom da smo za triceps već radili sklekove, za grudi ćemo danas raditi nešto što se zove francuski potisak. Ponovo ćemo koristiti ovu putnu torbu koju smo koristili za potrebe bicepsa i ja ću koristiti strunjaču. Ako nemate strunjaču, presavijeno ćebe bilo šta što vas u suštini malo odiže od zemlje i ne žulje na leđima. Pokret je prilično jednostavan. Ruke su blago savijene. Torbu spuštamo i podižemo do ove tačke svoje maksimalne visine. Radimo isto kao što radimo i ostale verige. Do otkaza. Postavimo, odmorimo, nastavimo i idemo do kraja. Sljedeća vežba je trbušnjak. Radimo po istom principu kao što smo radili ostale vežbe. Jednom do otkaza, kratka pauza, drugi put do otkaza, kratka pauza, treći put do otkaza, kratka pauza i posljednji četvrti put do otkaza. Forma trbušnjaka generalno nije bitna. Ja preferiram ovaj pokret. Ima ljudi koji vole ovako da rade. A tokom serijala smo gledali viška koji voli da zabacuje ruke i time sebi stvara dodatnu pomoć. Suštinski nije mnogo bitno. Ako radite ovu lakšu verziju, uradit ćete više komada. Ako radite težu verziju, uradit ćete manje komada. Osma vežba je najviše za butine, mada radi kompletne noge, kao i ramena i donji deo leđa. Možemo da koristimo ovu putnu torbu koju smo već koristili za besplatne vežbe ili knjigu. U principu bitno je da postavimo sebi marker koji je fiksan, ugao je konstantan, ovo je na dole, kada smo u čučnju, on je gore, vraćamo se, njega se ne pomera. Čučanje izgleda kao da sedamo i radimo isto kao i sve prethodne vežbe sa četiri otkaza, to jest tri pauze između otkaza. Deveta i ujedno poslednja vežba u današnjem programu je za listove. Izvodi se na sljedeći način. Prekrstit ćemo ruke, tako da kontra ruku od one noge sa kojom ćemo raditi prekrstimo prvu, drugu podignemo kontra nogu i podižemo se na prst. Ovu vežbu izvodimo po istom principu kao i prethodne, s tim što radimo po četiri otkaza na svakoj nozi. Hvala svima koji su gledali ovaj video. Poseban pozdrav medicinskom osoblju, ali i onima koji slušaju njihove preporuke i time štite svoje, ali i tuđe zdravlje.